Pa da svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati trikove koje bi mogli da vas neko ne bi napao ovako na utakmici. To je ideja kad igrate mnogo veća končara. Dakle, kamerman će vam pokazati jedan neki trik koji on najbolje zna. On zna što ovako prebaciš. A, čekaj! Znači, kamerman mnogo zna. Nije baš tako, ali okej. Ajde kamerone. Ljudi, da vidimo kako kameron to radi, on vam trenira na nogomet. Ajde sad kamerone. Ajde kamerone. Kaj treba reći? Ono, znaš ono, rabone. Kakve rabone? Po rabone. Uđevo. Ode lopta. Ode, ode. Bole vas, to vas bolje kamer... Kamer vam to može sve naučiti. Opa, dobar. Samo ću malo naprijed. Ne, onaj trik ja ne pokaži šta znaš, ono. Naprij ovako, ili možeš preko glave? Kako? Onako, to da je ovako preko glave. Ovo preko glave? Da, evo možeš. Ne. Dobar, ne vijest. Mislim, možda. Ajde, probaj ako možeš. Nema. A nisi mogu uspjeti ovo loptu drugu. Ajde, neki drugi trik, onaj znaš, ono, opa, onda ovako staviš loptu i onda tamo. Ja probaj ću. Ne, nemaš se to. Kamerman, ćeš probati ovaj tu, ovako, ovako i onda ovako ideš loptom, ona ovako. Ajde ti, ajde ti naprijed da te vidim. Šta, rabone ili? Pa šta si po meni pokazao? Znači, opa. Tako. Ne kužim. Znači, glav. Znači, samo ovako ideš loptom, ovako, hop, onda, na drugu, onda, hop, ovako. A tak ti ja vrijeme? Da, da. Ako mogu to. To sam jednom napravio na utakmici prošle godine. Mislim da ti ja to ne mogu. A ne, već napravio ono nisi Ronaldo junior, hej. Junior, onaj, Ronaldo mali. Napravi šta znaš ono. Šta znaš neki trik? Ajde, reći neki trik šta si učio. Šta ja znam? Pa ajde, probaj. Šta misliš, šta možeš? Napravi jedan trik barem. Ono, znaš ono ovako s loptom. Hop. Da, da, da. Odvali mi kameru, čoveč. Dobar. Ajde još malo naprijed, još jednom. Boš je zanimljivo. Aj, ide ljudi. Vidimo kako on to radi. I gledimo da sam pogriješio. Odvali kameru. Marko, ovo je X. Kaj je sad došlo da pokazam? A? Kaj je sad došlo? Kaži nešto, neki trik. Hajde, hajde. Kaj? Ajde, kamermane. Sad znaš. Znaš ono. Znači... Jednak je neko nisko. Onda... Ako je neko nisko, znam. Ako je neko baš pre nisko. Nama je dirao. Znači ovako... Ako je neko nisko. Je ovako pravi, opa, onda podiješ loptu gore. Ovako ako je neko nisko. Možeš ovaj tu zdi. Znaš ovaj tu nešto. Ja sam to vidio od Gordana, daj dole. Daj. Znam jedan trik ako je neko baš nizak. Ajde napravi taj trik. Da vidi da ljudi. Bokta, sam treba u stranu prebaziti. Da, i ovako ovo. Sam prebaz. Alu na drugu stranu, ajde. Ajde. Ajde, opet probavam. E, ako mi sad ne uspije, onda... Ništa. Ne, odala mi čovjek kameru, ali dobro. Kamerna, prvi tebe put vide na YouTube, a? Sam si je fan. Zapratite im njega, Ivan K. Ko je Ivan K? Ti na YouTube da te zapratite. Kako nam mislite, moram ja. Aha. Odvali čovjek u glavu. Ljudi, ide ovo. Bim, bim. Ljudi, sad možemo sad pokazati. E, mogu ja vam nešto malo sniziti, a?
Nemoj. Šta ćemo s kamermane? Šta ja znam? Kamerman se trudi nešto napraviti. Ne možeš? Eto, bolje. Dajmo. Makni ljudima. Šta ćemo sad? Ajde reći neki trik. Ne znam. Hoćemo. Ne znam. Koji? Ivan, Marija se htio pokazati. Nemoj samo pogledati kamermanu u kameru. To već jesmo. Sunce. Sužavam, ajde. Znaš da je to radim. Ajde. Nije to radim. Ona opet to želi pokazati. Nisi nije vidio, ja sam zoomirao slučajno od tebe. Aj. Ovo je ona žela naprej. Ako da si kamermana lopta. Tako da. Gledaj dupe to kamer. Gloga. Aj. Znači, aj opet ovaj tu trik. Znači, alo, ovaj tu. Gledaj ovaj trik. Gledaj ovaj trik. Aj pokaži to bolje. Malo bolje nisam snimio, dobro. Mora biti. Dobar. Ljudi, došla sam do 43 pretplatnika, e. Gledaj ovo. Ovo. Dobro je. Ajde još jedno pokaži, onako malo bolje. Dobro je. Čekaj, ajde. Ovako ću staviti kameru. I kamermana. Kamermane. Sluši ja malo lopis. Ajde kamermane. Kaj da se pokrije? Žao mi je. To kuca. Ljudi, sad je kamera. Snimat. Znači, znaš ovaj tu trik? Ljudi, znači li ovaj tu trik? Ne, ovako. Ne, sjeti, ovako ide. Ne, ovako sam probao. Ljudi, ja mislim da bi to bilo za ovaj video. Idem još jedan zadnji skill. Zadnji skill za ovaj video. Naslov će biti igra sa kamermanom. Ajde sa kamermanom trikove. Ćao! Vidimo se!